Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Za ovaj video idemo na klizalište i ovo je WoW sjaj. Tako da krenimo. Idem sama. Ću ostati na klizalište, tako da eto, a moje sestre idu u grad, ja ću biti sama na klizalište, tako da eto, idete sa mnom. Sada idem kući. Evo, blizu sam stana. Bila sam 4 sata na klizalište. Nisam mogla da vam snimam. Zato što su mi svi tražili da im pomognem, pa onda bilo mi je nezgodno da vam snimam. Sada zvonimo. Otvorila mi je sestra vrata i super tu je lift. Ovako, smrzla sam se. Sekund, samo. Ovako, bila sam 4 sata na klizalište, ali sam vam jako malo snimala, zato što nisam mogla, jer neka djeca mala nisu znam da klizaju, pa su mene pitali da im pomognem, pa eto, pomogla sam im. Ja nosim 37,5, a oni su meni dali 36, zato što nije bilo broja i mene noge ubijaju, imam osjećaj da sam slomila mali prst, tako da je to. WoW sjaj mi traje čitav dan, tako da... Ja sam već stigla. Stigla sam. Idemo. Evo me, stigla sam. Konačno u topli dom. Noge su mi se sledile. Nosila sam broj manji, zato što nije bilo 37. Ja nosim 37. Sofija! Ko je to? Ema. Ema! Ja nosim 37,5, 38, a nosila sam 36. Mila, to se giza. Ti si mala. Ja sam mala, to se gizam. Da, ljubavi. Ti je to se gizam. A, duša. Aj, poljubac mene. O! Ljuba moja. Jema, bljaj, ili radi to? Ja sam nosila 36, a nosim 37, 38, tako da eto. Sad sam stigla kući, ne znam šta ću još raditi, da li će se nešto dešavati, da li ću ići da kupim Oreo. Eto, radi! Ili nešto tako. Pa si! Kaže čao! Čao! Volim te! Volim te! Što radiš, Ema? Glupiraš se. Da. Da. Kojica. Duša. Eto, ja već imam se kasnije, idem sada da jedem. Pa eto. Ćao. Ćao. Prijatno. Hvala. Sok, hladni čaj, tako da eto, neću ići da kupim Oreo, zato što me mrzim,
Eto, javit ću vam se kasnije. Te, Laura. Gledam nešto sad na kompjuteru. Tako da, eto, to je to. Ćao, like, sub, koment.